Svuda gde je svež asfalt, bile su rupe u Avalskoj ulici. Dakle, jedna do druge. Nikola i njegova supruga kažu da su oštećenja bila duboka i po 30 cm, zbog čega se nije moglo normalno proći. Kad smo vas pozvali, iza toga su došli sutradan odmah i okrpili rupe. Kako su ih okrpili, vi to vidite, snimili ste. Bile su toliko duboke da ovde nije bilo dana kad neko nestane na parking, ošteti auto. Kad smo vas zvali, ovo se sve promenilo. Ja ne znam zašto mora uvek da se zovne Studio B da bi moralo da se odradi nešto. Zašto ne kada mi kao građani zovnemo određene službe, oni to odmah ne urade. Znači, vi ste nam stvarno izašli u susret, pa valjda će se ovo nešto promeniti. Ovim putem prolazi i gradski autobus koji povezuje Vrčin sa Grockom. Da je vožnja čitavom ulicom bila rizičan poduhvat, potvrđuju i vozači. Morate pravite slalome, znači da krivudate, da idete, izbegavate rupe. Čak i ako imam džip, sa njim isto je jako veliki problem. Čak sam bio i oštetio gibanje jedan puta kada sam upao veliku rupu. Do 23. maja Avalska ulica pripadala je regionalnom pravcu i bila je u nadležnosti Puteva Srbije. Tog datuma je brigu o blizu 400 km puteva preuzeo grad. U Sekretarijatu za saobraćaj kažu da su odmah preduzete mere da se oštećenja saniraju. Odmah nakon primopredaje Direkcije za puteve grada Beograda je izdala nalog Beograd putu da krene sa sanacijom svih saobraćajnica. Nije to samo slučaj u Vrčinu, znači rađeni su i Boljevci i Jakovo. U tom sekretarijatu kažu da Avalska ulica ove godine nije predviđena za sanaciju, ali bi mogla da uđe u plan za neko od narednih godina.